Ađa! Evo te, zamerite, ako nije baš najbolje spakovan, vidjet ćemo sad ću... I verovatno i vi svi obožavate da se fotografiše to! A što? Ajde, još jednom. Wow, ljudi, pogledajte ovo kako je dobra. Pa kad ova slika. Ova slika mi se baš sviđa. Sad će, to je do telefona. I ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I kao što vidite po naslovu, danas vam snimam kako mi tata određuje dan part 2. Ne. Ne snimamo to danas. Čuo sam da ovaj telefon pravi fenomenalne fotografije. A koji je to telefon? I zato sam ga doneo da ga ja i ti danas zajedno testiramo. Dobro. Ti i ja, izvini, nisam se lepo izrazio. A to je Samsung Galaxy A54 sa fenomenalnom kamerom. Fenomenalne fotografije, noćni režim, sve živo ima. Ozbiljno. Ma jok, palim te. Daj da vidim, sad ću te da isprobam. Znaš kakav telefon, tako kažu, ja sam zato i donio da ja ti to isprobam. Baš ima lep dizajn. Da, ima tri kamere. Ljudi, vidite ove tri kamere kako su dobre. Glavna kamera 50 megapiksela. Znači, ovo su neke stvarno opasne i ozbiljne fotografije. Ja ti kažem, znaš šta sam smislio, da idemo nekada na neke dve, tri lokacije. Da se ti lepo spremiš. Znači ja obožavam da se slikam, tako da, odlično, ovo mi se sad još više sviđa nego da mi određuješ dan, mada u jednu ruku mi i određuješ dan, tako da eto, slažu se sa mojim videom koji sam krenula da snimam, pa si me ti prekinula, da vidimo što snimam. Da vidimo koje sve režime imamo. Pro video, night, food. Sad ćemo da istrovamo food. Da li imamo neku hranu, imamo voće, daj. Sad ćemo da vidimo. Ljudi, pogledajte vi koliko je ovo zapravo dobro. Ekstra. Tata, ipak i ti možeš da uradiš nešto pametno. Vidite vi kakve su boje. Brate, ono vidi, ladno crva hvata. Evo, pogledajte, molim vas. Ja ne verujem. Ne, ozbiljno, vidite. Ovdje ima crvo. Koja razlika u bojama? Crvo u jabici. Ne, sve je uhvatio, sve je uhvatio, bukvalno svaki detalj jabuke, evo možete da vidite. Fotografije su odlične i dizajn telefona je baš lep, tako da moram da kažem da ovaj telefon ispunjava skoro sva moja očekivanja, ali naravno sada ćemo isprobati i fotografije na određenim lokacijama, ali prvo moram da odaberem par kombinacija za slikanje, inače ja obožavam da se slikam i nadam se da će moje slike ispasti fantastično. Na snegu u aprilu. Joj Bože, da. Inače, pao je sneg pre par dana i mislim, nadam se... Još uvek ga ima tamo gde to vodi. A još uvek ga ima, dobro. Ja ću da se ponašam kao da je proleće i kao da snega nema. I zato, ajde, ideš da se spremiš sad, idemo. Idem, da, biram kombinacije. Idemo ovdje, evo me. Sada konačno biramo kombinacije za slikanje. Otvaram ormar. Evo te, zamerite, ako nije baš najbolje spakovan, vidjet ćemo sad ću da bučem. Da vidimo, neću nikakve dukseve, ništa to. Da vidimo, haljenica, ovo neka majčica. E, može, ova crvena haljina mi se baš sviđa. Vidite. Ju. E, odlično, može ovo samo da se ne zaledim, valjda neću. To je jedna kombinacija i treba mi neka jaknica, a jaknica mi stoji ovdje, koju ćemo. Neću ovu crvenu, da vidimo ova ili ova. Pa mislim da mi ova više ide, sviđa mi se. Da, ima čak i ova crveno, odlično. Nju ću uzeti, stavljamo je tamo. Ovo je bila prva kombinacija. Vidimo šta sljedeće mogu. Dobro, sada definitivno neću uzeti neku haljinu. Sad ću vidjeti neke farmerke ili nešto dole šta mogu. Ove neću, da vidimo. Ovo je neka suknjica, neću ni to. Ove farmerke, da vidim da li mogu njih. Može, odlično. Njih ćemo, sad ćemo stavimo tu. I sad mi treba gore neka majčica. Vidjet ću neku da bude baš zanimljiva. Sad ćemo da nađemo. Da vidimo. E, može ova majica, odlično. Ovo je kao neka majčica sa rolkicom, odlično, može. Koliko sam to stvari spremila, pa nećemo mi slikamo cijel dan tamo. I uzet ću onu crnu jaknicu što sam vam malo te pokazala, sad ću da je tu izvadim. To je ova jaknica, sad ćemo nju isto tamo da ubacimo. Oveče, šta si mi stavio tu, pogledaj sve stvari mi pogužva. Dobro, izvini, znaš šta kaže, ima kamera koja daje precizne i jasne fotografije, znaš, podiže kvalitet snimanja. Dobro, šta su to karakteristike? Podiže kvalitet snimanja kroz automatsko podešavanje kadra i automatski fokus. Ima najtografiju opciju. To ti je ono kada je mračno, onda kamera se uključuje noćni režim. Sad ćemo to isprobati. Posjeduje senzor koji pravi video fotografije po mraku. Evo sad je mrak. Ajde da isprobamo to. Evo, ušao sam u fotografiju, uključio sam night mode, ajde. Automatski. Uuu, kako se vidi, znaš kako je dobro, Nađa.
Oduševit ćeš se. Dođi da vidiš. Evo, pogledaj se. Baš je dobro, sve se vidi. Da. Odlično je ispalo. Eksa, ajde molim te, spremaj se da idemo, molim te. Dobro, evo spremam se, ajde, ajde, ajde. Učem, čekaj me i krećemo. Dobro, ajde, čekaj, ajde, čekaj, ajde. Ju! Šta? Nađa! Nađa! Evo, izlazim. Ajde, molim te, osopi se sneg. I ljudi, kao što možete vidjeti, ovo je prva kombinacija, već sam vam pokazala. Evo vidite, tu jasnica, sad ću da se skroz okrenem da mi vidite lepo. A sada idemo da isprobamo fotografije i ja se nadam da će ispasti savršeno. Tako da neću da dužim i idemo! I ljudi, vidite da smo došli. Neću. Inače, moram da vas obavestim da je april mjesec i... Evo mislim... Vidite koliko snega je napadalo. Baš je to super, a? Moram da naglasim da smo inače na planini, jer se sneg ovako u gradu već topi. Ali smo iskoristili ovaj trenutak da napravimo te divne slike, znaš? Da, i da isprobamo Samsungovu kameru i da vidimo kako će ispasti te fotografije. Kako li ćeš ti biti u ulozi fotografa? Pa lepo ono, znaš, ovako. Kako ide beš ovo? Ovo će biti presno. Smrzavam se, tako dobro, da krećemo na fotografiju. Hoćeš da mi daš ovaj Galaxy A54. O, 54, čuo, da imamo, čula je. Pa ja sam to čuo, ja sam donio za testiranje nikoga, to. Naravno da niko nije došao ovde sada po ovom snegu i po ovoj ledari. Idemo tamo. Ja želim tamo, tamo mi se sviđa. I pored toga što je mnogo hladno, moram da vam kažem da je meni inače ovaj dan tako zanimljiv, zato što ja obožavam da se fotografišem, kao što već znate. I verovatno i vi svi obožavate da se fotografišem. Toto! A što to radiš? Kad lepo pričam, sad ne znam što sam htjela da kažem. Pričala sam nekako da je mnogo bitna lokacija. Da, inače kada se fotografišete, pored toga što je bitna lokacija, naravno bude ovako lepa kao naša, mnogo je bitno imati ovako dobru kameru koju ćemo mi sada isprobati. Jeste, i imati mnogo dobro raspoloženje. Tako je, idemo! Pregledno mi je! Ajmo. Evo, izvolite. Daj, možeš sama. To. Kako izgleda, znaš kako je dobro, vrh, pa ne može, svetlost. Tako se ne slika, moram ja da se odaljim. Dobro, odalji se ti, evo ja se sada stanem. Jaj, kakva slika. Drži ovu jaku, molim te tamo. Ne slika se tako, prvo. Zvolite, objasni mi kako. Prvo, uđi mi ovako tu u portret, lepo. Dobro. I onda da se vidim cijela. Aha, kafiram, ajde. Nemoj da... Da, to je to. Kako moćno vidi ovo, ekstra. Namesti se, može? Evo. Ekstra. Čekaj, pašta. Može tako, a? Evo je, ajmo još neka. A sad ću kao neku ludu. Ajde, ludu. To, vrh. Joj, noga mi hladno. Čekaj. Hoću da vidim ja kako su ispale te slike. Evo još jedna. Ej! Wow, ljudi, pogledajte ovo kako je dobra. Pa kad ovo, nas slika. Ova slika mi se baš sviđa. Sadim se, to je do telefona. Ajmo dalje da vidimo. Ovdje se smijem. Čekajte, ova je isto slatka. Ova je isto baš dobra, samo što sam žmirnula. Ja, ne, sad moram da ponovim. Molim vas, ova mi se baš sviđa. Ovo je inače u portretu slikano i sve je tako jasno zamućeno iza. Baš mi se sviđa. Inače, moram da vam kažem da ovaj telefon ima jasnu vidljivost ekrana. Znate ono kada je sunce na polju, kao što je sada isto, i kad onako kuskate poruke i ništa ne vidite, ovdje to nije slučaj. Ovdje se apsolutno jasno sve vidi. Vidite koliko se ova fotografija jasno vidi. Ajmo. Ja sam kao imuna na zimu. Da. Mi je postala... ajmo malo ovamo se pomeri. Ajde ovdje ću. Okay. Isto tako da se vidim cijela hoću. Ajde malo dalje vidim samo, da. Ajmo, može. Isto hoću u portretu. Sve je u portretu, sve kako ajmo. Kažeš. Ajmo, ali da se vidim cijela, onako dalje. Da, okay. Ajde. Bravo, ekstra. Neku bliže malo ovako. Slikao sam te tako. Hit. Ljudi, inače, najzanimljivije su ove fotografije između kada... Spontano nešto uradim. Ajde. Daš kako je ovo dobro. Stvarno sam pravi fotograf. A ne volim tako blizu. Ovo moraš da vidiš, ovu posljednju moraš da vidiš. Pokaži ovo. Dobro, pokazat ćeš i sve svakako. Šta? Baš je lepo i ovako. Da, pokaži. Gledajte, ovo mi se sviđa. Idemo da vidimo. Odlično, ovdje sam ginula.
Ovo dosta gledanje više, ajde gledat ćeš poslije, prehladit ćeš se, vidiš da je plan. Dobro, dobro, jeste, upravo se idemo negdje da nema snega, u neki parkić da ispravamo i tamniju varijantu. Može neka druga kombinacija. I da, jeste, da, inače obučit ću drugu kombinaciju koju sam vam već pokazala. I onda ćemo tamo isto da se slikamo. Dobro. Samo ima jedan problem. Koji? Pa nisi mene ni jedan pot slikao. Dobro. Hoću ja da imam jednu sliku, ajde molim. Ajde. Hoćeš neku ludu? Da, hoću da mi da, ja gledaj, ja ću da potrčim, a ti pravi da mi ukvatiš. Da se okrenim, a ti mi ukvatiš. Ma, dobro, ajde. Da, ovdje ajde. Ću da se okrenem, pazite. Dobro, ajde. Salto pravi, vej. Dobro, ajde. Može? Može. Ajde ovako. Ajde sad. Ajde. Ajde sad. Ljudi, pogledajte, pa kako sam te ekstra. Dobro uhvatila, uopšte nisi zamućen. Gledajte tako. Koliko dobro, ljudi, on je totalno jasno uhvaćen u skoku, uopšte nije zamućen, baš mi se to sviđa. Odlično. Ajmo, idemo, hladno. Da, inače, moram samo brzinski da snimim TikTok. Zato što znam da ova prednja kamera ima 32 megapiksela i da je to odlično i ja sad želim da... To... Mogu ja s tobom u TikTok malo? Upao mi snim. Ne prvo, ja snim sam. I ljudi, evo došli smo ovdje na drugu lokaciju, verovali ili ne, ja sam se smrzla. Da, samo ti. Ukolno sam se toliko ja napunila zime da mi je trenutno još hladnije nego tamo gdje je bilo puno snega. Ovdje ima par lepih lokacija, naravno pokazat ću vam, tako da ćemo isprobati slike. Prvi kadar, mi je ovaj, evo da vam pokažem. Ovako bi to otprilike izgledalo, ja bih stala naravno tu. A što te nisam uhvatila? Ajde. A ne, pogledaj tako. Eto ljudi, vidjeli ste, ovdje smo se islikali, sad idemo tamo. I ljudi, evo došli smo sad ovdje, ne znam možete kako mogu da napravim neku mogu ovako kao da, ajde, ovako ću. Ti možeš, tu. Možeš da se popneš gore. Malo dalje da uhvatiš ovo drvo. Možeš se popneš gore. Ajde. Evo, hvatam dva ta drveta. Do ekstra, ajde malo se pomeri pa ne možeš samo tako. Gledam. Čekaj pa vam ovako da, eto, znaš kakva slika, vrh. O, ljudi, smrzavam se. Dođi da vidiš. Hajde da vidimo slike. Ole. Pogledaj ti ovu sliku, kako mi je osvetljeno lice. Pa da. Ovdje je sunce. Baš je dobro. Joj, ljudi, ne mogu više da se smrzavam i da gledam i da biram ovdje fotografije, tako da idemo sada kući. Ja sam mislio ćemo cijel dan mi da se slikamo. Idemo sada sad. Kući da pregledamo sve fotografije i da izaberemo najlepše koje ću ja objaviti. Tako da neću više da dužim, mnogo mi je hladno. Hoćeš da mi potpišeš dole fotografiju napravio tvoj tata. Fotograf dve tačke, cool tata. Ajmo, idemo. Ajde, idemo. Dnešno. Ćao! I evo, stigli smo konačno kući, da, jesmo. Ja moram da kažem da je meni ovaj dan bio prezanimljiv. I ja moram da kažem da je meni ovaj dan bio naporan i tako. A što je sad tebi dan bio naporan? Zato što mi je malo hladno. Samo jednu fotografiju imam. Tebi je bilo hladno. Pa šta ja trebam da kažem, bila sam u haljini ponoliko snegu. Ali, nema veze, vredilo je jer su moje fotografije ispale bukvalno prebrutalno i premoćno. A za to je zaslužan Samsung Galaxy A54, telefon koji smo danas testirali. I pored toga što su mi slike stvarno ispale top, moram da pohvalim i odličnu bateriju koja je za ceo dan, a sve vreme smo koristili telefon, skinula samo 2-3%, što je meni odlično i jako bitno kod telefona. Ali dobro, neću više da dužim. Idem da vam pokažem fotografije koje su meni
najlepše, a vi ćete komentarima pisati kako vam se, kako se vama sviđaju fotografije koje je napravio ovaj telefon i koje su vam najlepše. Pa, tako najlepše, da idemo da pokažemo fotografije. I evo slika broj 1, ovo je sa snega, ovdje sam se smrzavala dok sam se slikali. Mnogo mi se sviđa kako je ispalo, pogotovo pozadina koja je onako skroz lepo zamućena. Sve mi se baš, baš sviđa kod ove fotografije, tako da imamo tu sa snega koji mi je jedno od najlepših. I idemo slika broj 2, samo da nađem, da, to je isto sa snega ja, i ta mi se baš, baš sviđa, isto je ispala premoćno, ovaj sneg je tako nekako još dao na slici i pozadina koja je zamoćena, tako da, odlično, ove dvije slike mi se stvarno mnogo sviđaju. I evo, treća slika. Moguće. Ovo je tata koji skače u snegu, možda li vidite? Po snegu, mnogo, na snegu. Mnogo mi se sviđa ova slika, pogotovo zato što se tata jasno vidi, nijedan njegov deo nije zamućen, što je mnogo dobro i mnogo odlično. I slika broj 4, ovo sam ja. Možete da vidite, ova slika je jako lepa, pogotovo ovaj blur. Da, stvarno, da. Inače, da, moram da vam kažem da uopšte ne morate da editujete sliku, jer ovdje direktno u telefonu možete sami da smanjite i povećate koliko želite da vam slika bude, to je pozadina, zablurovana. To je sam to odradi sve. Naravno, da, možete sami da podnesete, imate. Idemo na petu fotografiju. Nadam se da je opet neka moja. To je moj tvoj selfie! Ova slika je presmješna jer oboje žmurimo zato što nam ide sunce u oči, ali dobro, to nema veze. Mnogo je dobro ispala, pogotovo što je sa prednjom kamerom. Čak ovdje imamo i prednji blur. Stvarno je odlično, odlično ispala. Baš i top je fotografija, prekvalitetna i ima mnogo jake boje, što je isto odlično. I evo si ti opet! Wow, kad se ubacio! Ovdje je tata upao fotografiju, ovo je stvarno mnogo smiješna slika. Dobro je, dobro je. Mnogo mi je zanimljiva. Evo slika broj 6, možete vidjeti. Mnogo mi se sviđa, boje su baš odlične. Ja sam inače izdvojila nekoliko fotografija, naravno bilo ih je previše, a na vama je da pišete u komentarima kako vam se sviđa fotografija koju je napravio ovaj telefon i koja vam je najlepša, naravno imate to brojeve, pa napišite u komentarima koja je broj 3 ti. Pa kako može drugi da A da, također moram još jednom da pohvalim dizajn ovog telefona koji je stvarno prelep, a prvo kada biram telefon bitno mi je da ima dobar dizajn, kao što ima ovaj telefon, također bitno mi je da pravi odlične fotografije. To je kamera bitna. Ovdje mogu da se gledam. Procesor ima brz. Ima brz procesor, fotografije su prebrutalne, prebrutalna kamera. Baterija. I također, mnogo dobro drži bateriju. Inače, sve što ovaj telefon ima, to mi je i najbitnije. Tako da, ovaj telefon je ispunio sva moja očekivanja. Tako da, to bi bilo to što tiče ovog videa. Ukoliko vam svi obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Snapchat profilu koji sam skoro otvorila. Zovem se Brkić Nađa 111. Da, tri jedinice. Također na TikToku, na Instagramu, tu se zovem samo Brkić Nađa. Nadam se da vam se svidio video, a mi se vidimo uskoro opet. U nekom novom videu. Tako je, volimo vas! Ćao!